Dobro veče, gospodine predsjedniče. Šta ćete nam reći kao odgovor na ovo što gledamo? Neću vam ništa reći dok me nešto ne pitate. Pozdrav iz informersko-pinkovskog pakla. Ne znam kako da nazovem taj univerzum gde su gosti isključivo neke opskurne ličnosti koje se bave egzorcizmom i drugim paklenim stvarima. Ja zaista verujem i kao pravoslavni hrišćanin i kao Srbin sa iskustvom mog naroda i kao čovjek koji je doživao i lične tragedije u svom životu, pa i smrt svog malog sina, ja stvarno moram da kažem da ovde ima nečeg đavolskog. Ljudi bez karaktera, ljudi bez diploma, lažni moralisti. Ova gospođa Dijana Hrka će u 11:52, kako je najavila, da se instalira tamo negde, ona je sama rekla ispred Skupštine, oni su već objavili, ona je juče to najavila, radikalnu akciju, štrajkuje glađu, ima pravo na to. Sa kojima ne znaš kako da postupaš. Ako se kliberiš, ako se glupiraš. Izađite svi na ulice, zovite traktore, ne dođu sa svih strana. Im sve zato što se ponašaju su narodne patrole. Onda ovako možeš da padneš u njihovu zamku i da oni paradiraju sa tobom kao eto. Čovjek nije normalan, mislim, on govori rečenice koje nemaju smisla. Da dokazuju kako su oni učeni, kako su oni izbalansirane ličnosti, a kako si ti sve samo ne čovjek. Organizuju novu civilizaciju. Zamislite, nova civilizacija zasnovana na skakanju i mržnje prema onima koji ne skaču. To stvarno ni u majmunskom carstvu to nije moguće. Da li ste blokaderi? Sad, ovo će zvučati malo čudno. Ja mogu da razumem, donekle mogu da razumem zašto je Miša Bačulov toliki kamen u njihovim cipelama. Pa ste Bačulov, koji baš nije sasvim čist, zašto je tu bitno? Setimo se, pre godinu dana, baš tačno, 5. novembra je on prosuo tonu infektivnih materija, znači fekalija po glavnom trgu svoga grada. Znači, on je tipičan primer nekadašnjeg dečaka koga su svi tukli zbog nezgrapnosti, koga niko nije voleo i koji je onda rešio da postane neko i nešto. I zašto ga toliko analiziraju i zašto ga toliko etiketiraju, međutim ja nikako ne mogu da svarim, da prihvatim da napadaju Dijanu Hrku. Ili da komentarišem Dijanu Hrku koja, ti ovo što je reče malo pre gospođica, ona traži politički, ona štrajkuje glađu, traži izbore. Tu radi ti šta hoćeš i to me ne interesuje. Kad kažem ovo, zaista mislim tako, jer žena, ako ništa drugo, nije zaslužila da je se stavlja u usta. Znači, ona je doživjela tragediju o kojoj, kao što znate, ne može se govoriti ni na jedan drugi način, osim na dostojanstven. Međutim, neko ne bira ni reči, ne bira ni trenutak, nego samo mu je za cilj da ispoštuje ono što mu je zacrtano u message boxu. Cela ideja je da je on neki grešnik, apsolutno neka veštica koju treba zapaliti. I onda oni svi guraju svoje buktinje da bi zapalili tu vešticu i da bi oni prvi preuzeli, jer svako od njih misli da će ovi drugi koji mu smetaju, da će da ih skloni kad dođu na vlast, a zna se ko može da ostane na vlasti. Dakle, da brani predsjednika od svih napada, pa eto i od izmišljenih napada na predsjednika koji dolaze, tobože, dolaze od Dijana Hrke. Znači, to je, znate i sami koji stepen apsurda. Ja možete da se vratite na one đavoivane elemente? Gde ih još uočavate u ovim blokadama koje traju već godinu dana? Gotovo da je nemoguće... Rekli ste u retorici. Gde još? Sve. Prvo recimo u njihovoj gimnastici, toj političkoj gimnastici. Performansi? U guranju šake u usta, svoja usta, u vrištanju, u skakanju. Govori se o obeležavanju nečeg stradanja. Vrištanje i skakanje. Ko ne skače, taj ćac je... Ali neko će reći, pa šta si očekivao, to je ta naprednjačka, radikalska, žuta elita koja se ne snebiva, koja se pacovski brani i
uopšte nijednom trenutku oni se ne kolebaju, znači oni između opstanka i etike biraju opstanak, odnosno goli opstanak po cenu rušenja svake etike. Gospodine Bokan, šta to blokadere, da kažemo, modernim jezikom trigeruje u tim pesmama, pa na taj način reaguju? Oni su hipnotisani, ideološki hipnotisani. To je autohipnoza. Uz pomoć one dve čuvene televizije, dve mašine laži koje rade danonoćno i proizvode taj misaoni politički ugljen dioksid koji im nastruju. Oni ne razmišljaju ni o čemu, sem što ponavljaju raspni ga, ubiti, raspni ga, udri, ne priznajemo, nenadležan, ćuti, alo bre. Znači, to je jedan kod u kome oni ne dopuštaju nikakav dijalog, pre svega ni dijalog samih sa sobom. I naravno, naš dragi predsjednik će imati u 9 sati emisiju gostovanje na Prvoj televiziji, sad je 7:03. Ne znam da li ću stići da ovo sve sklopim, ali u svakom slučaju i ovo je dobro da pogledate. Znači, tu sam sabrao maltene one delove koje sam ja smatrao za zaista nedostojne čoveka. Izjave Miljana Damjanovića iz Srpske radikalne stranke, izjave Nebojše Bakareca i još nekolicine ljudi koji ne znam možda po imence, ali znam ih po likovima, zato što se stalno pojavljuju da li na Pinku ili Informeru i oni tu nešto morališu, dokazuju kako eto su oni viša vrsta, a svi ostali su tu u službi da pune budžet države i naravno privatne džepove njih i njihovih porodica. Glup, naivan, bez obrazovanja, idealna žrtva za one koji hoće od njega da naprave potencijalnu žrtvu. Njima treba žrtva, njima treba stradalnik, njima treba sahrana oko koje će se ujediniti i sa koje će krenuti osvajanje vlasti. Njima treba nova nesreća u njihovoj nekropolitici, politici baratanja i zloupotrebe mrtvih. Znači, pa ovo nije čak ni feudalizam, jer i u feudalizmu su postojale neke stege, neka pravila, običaji. Ovo je čist fašizam. Oni su napravili oštru podelu na građane koji zaslužuju prava i građane koji ne zaslužuju prava i koji su tu maltene kao nekom koncentracionom logoru. Šta god im se dogodi, niko neće da odgovara za to. Znači, on je čovek čije sposobnosti razmišljanja, kognitivne njegove sposobnosti, njegov talenat je na tako niskom nivou, da ono što on ima, to je ta ogromna glava iz koje izlaze te fraze, kao junačke fraze, ma mi ćemo ovo, mi ćemo ono. I sve u svemu, to je toliko onom predsjednikovom obećanju da će ovi dani, barem ova prva nedelja, od 1. novembra da bude obeležena u dostojanstvenom duhu. Pa onda se on kreće, kao neki veliki gorila u nekoj čudnoj šumi, gde predvodi one majmune što skaču, onda oni idu za svojim gorilom. Tako da je to sve jedna smešna, a sada umalo tužna i tragična priča o jednom zloupotrebljenom, isfrustriranom, nedovršenom čoveku, koji nije ni čovek fakulteta, ni čovek mišljenja. Međutim, oni su se dali u takvu ofanzivu da ovo vapi za pravdom. Ja posmatram i vidim nešto nenormalno se tu zbiva. Znači, vi prolazite i vidite gomilu ljudi, neki matorci koji skaču, sve na njima skače, neke žene izbezumljene koje traže drugu mladost i valjda novu ljubav ove jeseni. Znači, vi njih sve gledate kako sa klincima zloupotrebljenim, tom dečicom koja ne zna ni šta radi, a radi ono što je zabranjeno voće. Znači, oni koriste logiku zabranjenog voća. Oni koriste logiku, ti to ne smeš. Šta? Ja ne smem, sad ćeš da vidiš. Oni koriste zloupotrebu neiskustva, zloupotrebu mladosti. Kad kažem pravdom, ne mislim samo da se oni izvine jednog dana, kao evo, mi smo se samo zezali i to. Pa ne, vi treba da pod broj 1 svi odstupite sa svojih pozicija i da prihvatite da vam se sudi. Znači, ovde je problem što se ovde ujedinilo Kuso i Repato, što su se ovde spojili najrazličitiji likovi. Sve što je protiv Srbije, ono se pokrenulo
u ovom trenutku od Australije, Hrvatske, Brisela, Strasbura, pa do, recimo, Dorćola, Voždovca, Limana. Znači, jednostavno, ljudi reaguju želeći da prestane da postoji ova vlast. Da li će to biti direktno građani ili u najboljem slučaju, što ja, eto, predlažem, koliko god se meni to ne sviđa, da vam se sudi u nekom kakvom takvom sudu od kakvih takvih sudija i tužilaca. Ako pogledate najrazvijenije zapadne zemlje Evropske unije, u svim tim zemljama je tužilaštvo pripojeno izvršnoj vlasti. Tako je, mi smo jedina zemlja koja ima... Tako da i tu im začepite usta sa pričom autonomije i gluposti, jer da je autonomija tolika lepa, jedna Francuska ili Velika Britanija ne bi imala tužilaštvo pod organom izvršne vlasti, nego bi pustila tu demokratiju. Nemojmo ludovati sa tom floskulom, to ne postoji nigde u svetu, nigde... Jer ovo što ovi ljudi izgovore, a još gore šta su u stanju da urade ili da inspirišu druge da to urade umesto njih, pa to se kosi sa svim normama. Ovo nije viđeno u istoriji Srbije, ne znam. Znači, to je potpuno jedna iskrivljena slika i kao da živimo u nekom paralelnom univerzumu gde oni nama spočitavaju neke stvari koje otprilike svi mi možemo da vidimo, kao da smo gluvi, slepi, ne možemo da vidimo konkretno šta se dešava. Čak ni radikali od pre 100 godina pod Nikolom Pašićem nisu bili ovako pokvareni, a i oni su bili strah i trepet u narodu i narod je više glasao iz nekog strahopoštovanja nego iz neke fanatičnosti, ljubavi prema njima, zato što su tada radikali obilno koristili, obilato su koristili policijski aparat i maltene je, recimo, 1925. godine policija je sa puškom i traljezima čuvala biračka mesta. Znači, to vam govori stepen demokratije od 100 godina. I onda kad meni neko kaže kao partizani, komunisti ukinuli demokratiju... Ja nisam komunista, nisam lopov, mrzim 45. i 46. i podsjećanje na to, kao što mrzim i fašizam. Bato, demokratija ukinuta najmanje 10 godina pre partizana, tamo negde još 1920 i neke, i nikoga nije bilo briga, odnosno nikoga od istoričara nije bilo briga šta govori i kako manipuliše činjenicama, nego bitno je odrediti nekog krivca koji, eto, nismo ni mi, niste ni vi, nego to su neki zli partizani i tako po i pike ništa ne važi. Nema više mogućnosti da streljaju i da pucaju u potiljak najbolji među Srbima samo zato što se ne slažu sa njihovim političkim mišljenjem. Toga više nema i neće biti. Bitno je, eto, da smo mi u pravu i da mi nećemo da odgovaramo ni za šta. Znači, evo, 100 godina posle toga mi opet imamo situaciju da niko ne treba da odgovara za ovo što se dogodilo u Novom Sadu i to je po njima sasvim u redu. Ja samo ovde pokušam da objasnim da nije isto. Da. Ali ne i zadnje namere, to znate, da. Ja sam Ćaci, u čijem stvaranju sam ja učestvovao kada sam kao reditelj i scenarista pomagao onaj aprilski skup tamo. Znači, to je jedna stvar. Ja sam to predlagao. Vi ste to kreirali, da. Ali to je samo jedan detalj. To nije zvanična stvar. To je kako bi mi se nazvali umjesto srpski narod, narod Ćacija. Međutim, šta se još tu događa? Događa se to da, ajde to što se oni pacovski brane, nego oni oštro napadaju bilo koga ko se usudi da kaže nešto, da ih na neki način ugrozi, pa barem eto i na neki kulturan način, nekim očajničkim, moramo reći, gestom kao što je štrajk glađu, njih to izluđuje i oni to ne mogu da podnesu i zato oni... I zato želim samo da kažem da su oni večeras na brutalan način pokušali da napadnu simbol slobode, Pionirski park Ćaciland, simbol otpora, baš kao što sam rekao nekoliko puta u Asterixu i Obelixu, to malo ostrvo u Evropi, u srcu Evrope, gde se gaji i neguje sloboda, borba protiv svakog okupatora, gde se suprotstavljaju onima koji su mislili da su
najsnažniji da mogu radeći za tuđe interese da sve svoje ostvare. Raspaljuju iz svojih topova, gađaju, baš ih briga šta, bitno je eto samo nešto da pogode, da pokažu kako su oni ipak tu još u igri i kako sa njima ne možeš tek tako izaći na kraj, oni su bitni i oni će se braniti. Postalo je normalno da upucaju čoveka. Da upucaju čoveka samo zato što drugačije misli. Međutim, ti topovi će jednog dana da zaćute, jer će im ponestati municije, hoće. Ili će te topove neko drugi da im zauzme i pa će gađati po njima. Znači, ja njih eto molim da pre nego što se dogodi tako nešto, oni ipak pristanu na dijalog, pravi dijalog, koji bi vodio ka tome da oni prihvate fair uslove igre, znači bato da ti daš opoziciji da gostuje na televizijama, iako se meni lično ne sviđaju mnogi iz opozicije, ali ja sam za to da se da šansa. Videli smo da je nervoza velika posle jučerašnjeg debakla u Novom Sadu. I onda narod da vidi na televiziji ko je kakav, da vidi činjenice i onda bato da vidimo mi na sledećim pravim poštenim izborima ko je kakva junačina i ko je kakav snagator. Jer ovo sve što se sad događa, to je... Debakl je za njih to što ništa nisu uspeli da urade, što se mnogostruko manje ljudi skupilo od onoga što su očekivali i što im je jasno da sve ono u što su bili uvereni u prethodnih godinu dana da su uz jednostranu podršku uspeli, da na kraju nisu uspeli. Džin na staklenim nogama, to je sve pumpano veštački i to, ne znam, ovo je direkt udar na demokratiju, mislim udar, ovo je već onaj što se kaže klin u kovčegu za demokratiju i oni su uopšte, kako bih rekao, ne stresiraju zbog toga, oni se čak više izrugivaju i kaže šta će nam demokratija, šta će nam društvene mreže, ukinimo i to i živimo u potpunoj samovolji Srpske napredne stranke i njeni satelita. A što se tiče Pionirskog parka, Pionirski park je bio i ostaće za njih neosvojiva tvrđava, jer slobodu i srce slobode jednom narodu da otmete ne možete nikada.